Ćao, dragi moji, drage moje, pomaže Bog. Ajmo jedno otvaranje i čitanje energija za ljubav. Prethodni video je bio onako generalno otvaranje. Da ne bude da se svi vrtimo samo oko ljubavi, ili tako? Ovo važi za sve vas, znači da li ste u vezi, ili ste raskinuli, ili ljubavni trougao, četvorougao, znači skroz je nebitno. Svako uzima za sebe ono što njemu odgovara. Ako vidite na početku da ovo nije situacija za vas, zamolit ću vas da preskočite video i bez onih komentara, ma ja, kako da ne, pomirit ćemo se, nećemo nikad, ja njega više ne želim, i tako dalje, i tako dalje. Ne moraš, niti moraš da želiš, ima i onih koji žele, jel tako? Znači, ovo je generalno gledanje. Također i za žene i za muškarce važi. Ajmo prvo da vidimo što se tiče anđelskih karata. Šta imaju da poručuju. Da li je to nešto dobro ili loše. Da vidimo. I molim vas, pišite u komentarima poruka. Samo mi napišite da li se čuje ili se ne čuje. Ja se trudim da pričam glasnije. Ton je skroz do kraja. Nadam se da se dobro čujem. Jedna karta je ispala. Stoji neka poruka. Neko će se javiti. Neko će se javiti. Ili da vas nazove, ili da vam pusti poruku. Aha. Arhangel Gabriel. U ovom slučaju, znači ja karte tumačim na svoj način, ne volim pravila, ne volim po pravilu, što bi se reklo. Ja imam svoje pravilo. Ja sam ja za sebe. Mnogi očekujete ili čekate neku osobu, ne znam, da vam nešto javi ili da se javi ako niste u kontaktu, ako ste raskinuli. Ili možda čekate ako ste zajedno neku partnerovu odluku. Nešto, znači da vam da neki odgovor na nešto. I stoji to, ali... Vezano mi je za neku želju, neku bitnu želju, znači da li da se pomirite, da li da vaša osoba uradi nešto što ste vi njemu tražili, ako ste znači zajedno. U ovome što vi čekate, što vi želite, tu će vam pomoći Arhangel Gabriel. Možete se pomoliti na neki svoj način ili vidite na internetu, imaju molitve. Molitva znači Arhangela Gabriela. Ispadoš. O, bravo. I Arhangel Miguel Mihail po našem. Da. Znači molitva Arhangelu Gabrielu za ispunjenje te vaše želje koju vi imate, koja god da je vaša želja. A u pomoć stiže i Arhangel Mihail. Vidite kako je lepa karta. Sa mačem. Da šta? Da preseče, svi znamo zašta je, koja je njegova uloga, da preseče tu blokadu, tu nešto negativno, šta god da se isprečilo možda između vas dvoje, između ili možda neko smeta, blokira, kako god da dođe do toga nečega što vi želite, u tom smislu, ako ste znači zajedno, ako niste, sve zavisi sad od vaše situacije. Tako da poruka stiže ili neka odluka uz pomoć
arhangela Gabriela i arhangela Mihaila. Za ispunjenje jedna molitvica Gabrielu, a arhangel Mihail će doći u pomoć da preseče to nešto šta god da je loše, šta god da je sprečilo, šta god da se umešalo, šta god znači bilo negativno, on čisti. Ok, ovo mi je lepo. Ovo je lepo i to je to što se tiče ovih anđelskih karata. Nema potrebe više. Čisto da vidimo porukice. Ok, baš su mi lepe. A sad da vidimo dalje. Znači, generalno je gledanje, ne može sa svima da rezonuje. Ako nije vaša priča, jednostavno preskočite. Možda će biti sljedeća. Da vidimo, da vidimo šta se dešava. Šta se dešava u ljubavi. Počinje neki rat. Nešto počinje, neko dešavanje. A pre bih rekla da je nešto već počelo. Ja vidim 25. I ne znam zašto se uvek vezujem za to. Ok, kad vidim, ja govorim. Sa razlogom vjerovatno kažem. Nešto mi je vezano za 25. ali ne da će biti, nego pre kao da... Koji je danas datum? 28. Kao da je nešto bilo 25. Nešto je počelo. Ajde da vidimo o čemu se radi. Šta je to počelo 25. Ovo ste vi. Šta je počelo 25. Evo ga vaš partner, ako ste u vezi ili u braku, ako niste vaš, ili vaš ljubavnik, vaša ljubav kako god, šta god bilo. To je ljubav, jel' tako? Hajde da vidimo. Muškarci, molim vas, vi samo... Znači, kad ja govorim za ženu, obrnite, blokirala sam, obrnite uloge. Ako je žensko, vi ste muško i obrnuto, Bože. Ko radi, taj greši. Radila sam danas, zvala od 8 jutros do 6 popodne sa pauzama od 5 minuta. Ili je nešto počelo ozbiljno među vama dvoma. Oh my god. Mnogi od vas, nešto je krenulo u smislu, pazite, za neke od vas, ne za sve. Reći ću i drugu opciju. Za neke od vas, tamo gdje su veze, brakovi, nisu dobri, nešto je počelo, neko dešavanje koje vodi ka nekom završetku, kraju, znači da završite. Čak i odluka o razvodu, znači da se završi veza ili brak, ako ste u braku, znači kraj. I mnogi ćete se odlučiti za razvod. To je ono što vidim. Također, neki od vas ili čak možda oboje, vi koji ste u braku, nastavljam to, vjerovatno ste pronašli svoju drugu polovinu. Znači, gospodin pronašao neku drugu ženu, vi ste pronašli nekog drugog i vi ste odlučili da se razvedete i svako će biti sa onim koga voli.
Tako vidim, u tom smislu. Ako ste vi slobodne, a gospodin u braku, onda njemu stoji razvod, znači kraj braka, kako god, i nešto je počelo već da se dešava, da ide u tom smeru. Sad, da se razumemo, ništa preko noći se ne dešava, niti razvod, niti pomirenja, niti bilo šta, ajde, pomirenja još i može. Ali ipak su to neke stvari koje krenu, kreću u nekom smeru da bi došlo do toga, ok. Znači, ako nije slučaj da ste u braku, onda vrlo postoji mogućnost da vaš partner, znači da li je muško ili žensko, znači ako je on u braku ili ona, gospođa, onda tu stoji kraj, nešto je krenulo, tako vidim, nešto je krenulo, neko dešavanje u tom smjeru gdje se nešto završava, ne nešto nego brak, i tu će biti odluka doneta, tako je vidim, o razvodu. I kasnije opet svako od njih, a ko je pronašao, ko ima nekog drugog, bit će sa njima u vezi, ko nije, naći će. Znači, vi žena ako gledate, vi koji ste u vezama sa nekim koji je u braku, njemu stoji razvod, a vas dvoje ćete biti zajedno. I obrnuto. Znači, bez ljutnje, nije da ja nemam empatiju prema nekome ko, ako ste vi sad u ovom slučaju žena, ne brinite, naći ćete i vi vašu polovinu, koliko god teško bilo, i šta će vam takav čovjek ako voli drugu ženu, mislim, što biste ostali sa njim na silu. Pronađite i vi vašu sreću. Svako ima pravo da bude srećan u ovom životu. Koliko god da ga volite, ako on vas više ne želi, voli nekog drugog. To je ljubav, pusti. Ako volim, ja ću da ga pustim da bude srećan. A svako će svoju drugu polovinu da pronađe. Tako da nije da ja sad nešto navijam za ljubavnice, tako ružno zvuči, mislim. Ali dobro, ja vas razumem, znači pričam za ove žene, ako je slučaj da ste vi u braku sa gospodinom. Ja nije da nemam empatiju, nego ja ne mogu da tumačim, ja sad nešto da plačem. Znači, a moj vam je savjet, ako je već takva situacija, vi ga pustite ako vas ne voli. Mislim, to je nešto realno i normalno, ništa ja ovdje ne pričam bez veze. Niti namećem nekome bilo šta, svako radi šta želi. Sa svojim životom, ljudi moji, šta ćemo? Ovdje, znači, kraj, neko pomirenje, neki početak. Nadam se da sam nekoga i obradovala. Nekoga nisam, šta ćemo, to je život, nemojte se ljutiti. Ajde da vidim ove druge karte. Nešto se završava. Neću, hoću još uvek ove. Hoću još nešto da vidim. Ok, ovdje znači stoji neki kraj. Neki kraj. Kraj braka, kraj veze. Ok? Da bi ste bili zajedno. Gospodin, vi, svi. I svi srećni na kraju. Svako će svoje pronaći. Znači, ko nije zajedno, stoji pomirenje. Ako se ne čujete, ne govorite, u nekoj ste svađi, mnogi, ne znam, blokirani na Facebook, na nešto, stoji pomirenje, a pre toga stoji neka komunikacija u smislu možda da vam se javi ili vi njemu da pišete, da ga odblokirate. Morate da pričate, stoji neki razgovor u tom smislu, morate rešiti neke stvari ili će vam možda pričati za ovaj njegov problem, možda i neće, ali da završite nešto što je ostalo nedorečeno među vama dvoma u tom smislu. U tom smislu, a zašto? Zato što je osoba, ta vaša osoba,
sam sebe zarobio na neki način. Da li u tom braku, u toj vezi. Nekako, da se ne ljutite, ali mnoge stvari je i krio od vas. Nije vam rekao. I sada kada će biti, da tako kažem, u tom problemu oko razvoda, oko svega što će biti, e onda će se setiti, eto, kome da traži, gdje da traži rame za plakanje, bit će mu potreban možda razgovor, da ga neko razume, da u tom smislu, i onda ćete krenuti i što se tiče vas dvoje da pričate, ok? Među vama svakako, da li ste zajedno trenutno, da li niste, pričam za veze. Brakovi, mnogi, kažem, stoji razvod. Vi koji želite ovu osobu, koju čekate tamo gdje ima smisla da se čeka, da se razumemo, nećete čekati nikoga 10 godina, vama stoji pomirenje da počnete iz početka, ljubav i dalje je prisutna. I drage moje, kao i svaki put što izlazi, ovo će se desiti. Vidite, ljubav i beba. Ženice moje, vi koje želite, a i vi muškarci, što da ne. Ja vam želim da se pomirite, pošto tamo gdje ima ljubavi, da se razumemo, ako vas ta osoba ne voli, džaba ga čekate, nemojte čekati. Tamo gdje još uvijek postoje emocije, pomirit ćete se, ta osoba će izaći iz tog toksičnog, lošeg braka veze, zato što se volite, zato što trebate da budete zajedno, da počnete iz početka, a vi žene koje još uvijek možete da rađate, izvolite, ja vam želim sve najbolje. Možda ste neki, nije tako loša situacija da uopšte ne pričate, možda je samo onako loša situacija trenutno u toj vezi, i moguće je da tamo gdje ima još uvijek kontakta, da se razumemo, mnoge možete i da saznate u ovom periodu da ste možda trudne, što da ne. Može i to da bude. Lepo, baš je lepo. Hajde da vidimo i ove karte. Šta kažu karte? Dalje. Karte kažu da vaš princ na belom konju, evo ga, dolazi i mora nešto, ili će tražiti oproštaj da se izvini, ili morate razgovarati, da mu date drugu priliku. Neka komunikacija stoji, znači da se vidite, da nešto rešite. Preda će ova osoba doći na koji način? Iz nekog velikog problema, iz nekog ludila će doći kod vas. Ružno da kažem, primoran da dođe, ali nema kud. Vi ste jedina nada i... Malo mi se ovo ne sviđa što dolazi tek kad je u problemu, kad gori kuća. E, kad gori kuća, tek kad gori, onda mi trebaš. Do sad mi nisi trebao ili trebala. To je ono što mi se ne sviđa, ali ima dosta takvih osoba koji onako samo su mislili na sebe. Sad kad mi je loše, kad nemam kud, sad si mi dobar ili dobra. Ali dobro, kad volimo, oprostit ćemo i to. Progledat ćemo kroz prste, što bi se reklo. Da, lukavstvo, to je ono što lukavo igra. Zna da ga čekate ili da je čekate, da ga volite. I da ćete biti tu
da ga sačekate, ali kad eto on bude u problemu da dođe. E sad, mnogi od vas ćete ga dočekati raširenih ruku, a neki od vas ćete, Boga mi, zalupiti vrata u nos. Ne vidim da ćete baš svi, samo onako sad kad on došao, pa dobro došao. Gdje si bio do sad kad si ti meni trebao? Doviđenja. Ima i vas, znači pola pola mi je nekako. Jer ste mnogi odlučili da pustite i više vas ne zanima. I vama koji ste to odlučili, vama stoji poznanstvo i da upoznate drugu, novu osobu, da tako kažem. A vi koji ste odlučili da primite ovu osobu nazad, kad će biti u kom god problemu, jer emocija stoje, samo što je on onako dosta se inati, dosta je onako ponosan, ne da na sebe, na ponos, na tako. Ali eto, kad bude bio problem u bezizlaznoj situaciji, tada će doći. Vama znači stoji, jer emocija ima. Vama stoji pomirenje i beba, novi početak. Evo još jednom beba. Možda će biti neki blizanci, muško i žensko. Da, vama stoji znači pomirenje, tu gdje je vredno čekanje i opraštanje. Tamo gdje nije, krenite vi vašim putem, a mnogi ste već krenuli svojim putem jer nije vredno. Znači, ne možemo čekati nikoga ni do veka, 5-10 godina, ode pola života našta na čekanje dok je ta druga osoba s nekim drugim. Zar je vredno? Nije. Možemo da čekamo godinu, dana, dve i to je puno. Tako da ovo se odnosi na vas koji ne čekate previše. Ne, 10 godina čekamo. Tako da nekako mi je ovo sasvim dovoljno. Neka trenutna situacija što se tiče ljubavi. Nešto što eto treba možda u nekom narednom periodu da se desi. Naravno, ne tako skoro kako mnogi vjerovatno očekujete da to bude sad za par dana, ali bit će. Ne želim više da se vezujem za vreme. Nešto će se pokrenuti. Eto, dragi moji, što se tiče ovog ljubavnog otvaranja, znači generalno gledanje ne rezonuje sa svima. Ako nije vaša situacija, eto, preskočite i šta da vam kažem, možda će biti sljedeća. Ljubim vas puno, volim vas puno, svi ste divni, svi ste mi pozitivni, imate lepu energiju i to da vam kažem. Jako rijetko se dešava neki onako da iskoči neki džavolčić, što bi se rekao, sa nekim komentarom, ali oterat ću ih, neka mi ne dolaze na kanal. Tako da malo šale nije na odmet. Zahvalna sam za lepe komentare i ljubim vas puno, šta da vam kažem. Čekajte ako je vredno, ako nije, krenite dalje. Ljubim vas puno.